Bile su to naše gošće iz Beogradske filharmonije, Narodno pozorište i Muzej pozorišne umetnosti su izdali povodom desetogodišnjice od kako nas je napustila monografiju jednoj od naših najvećih operskih pevačica modernog doba, Gordani Jevtović-Minov. Gordana Jevtović je među operskim divama koje su obeležile poslednje tri decenije 20. veka. Ostvarila je 50 značajnih uloga na našim i inostranim scenama i bila profesor mlađim operskim pevačima. Ja sam Gordanu Jevtović-Minov praktično upoznao pre više od pola veka, jer smo zajedno bili u muzičkoj školi Stanković i zajedno smo pevali na internim i javnim časovima, i već tada je Goca bila jedno malo čudo, onako mlada, tada je ona imala možda 15-16 godina, već je pokazala da je bogomdani pevač. U godinama koje su usledile, Gordana i Vladimir su zajedno studirali kod Nikole Cvejića, a potom i nastupali na sceni Beogradske opere. Ja sam mnoge predstave, veliki broj predstava pevao sa Gocom, tako da sam potpuno s te strane bio upoznat sa njenom tom umetničkom biografijom, a razume se, često smo zajedno pevali i na koncertima, pa i taj deo njene koncerte aktivnosti bio mi je veoma poznat. Pre dolaska u operu, Gordana je pevala izvorne narodne pesme i time već ostvarila značajan uspeh. A onda je došao čas odluke. Goca je malo imala je kolebanje određeno, šta, kako, ali ona je odlučila da bude operska pevačica. I kao operska pevačica lako se uklopila u ovaj duet iz Traviate sa Miroslavom Ilićem. Aj pino, pa to je veselje, jer vino od Boga je dar. Gordanu Jevtović pamtimo kao istinsku zvezdu Beogradske opere, ali i estrade.